Čuj Bože, glas moje jadikovke. Život mi sačuvaj od strašnog neprijatelja. Sakrij me od zavere opakih, od spletke zlikovaca. Jezike oštre kao mač i reči odapinju kao ljute strele. Iz potaje gađaju nedužnoga. Gađaju ga iznenada, ni od čega ne zazirući. Jedan drugog u zlim naumima bodre. Dogovaraju se gde da sakriju zamke i govore, ko će ih vidjeti? Nepravdu smišljaju i govore, savršen zločin smo smislili. Duboka su tajna i srce čovečije, ali Bog će ih pogoditi strelom. Biće ranjeni iznenada. Sami će se o svoj jezik saplesti. Svi koji ih vide odmahivaće glavom. Uplašit će se sav ljudski rod. Pričat će šta je Bog učinio i izvući pouku iz njegovog dela. Pravednik se raduje u Gospodu i u njega se uzda. Hvalit će se svi koji su srca čestitog